Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo snimati Minecraft koji sam na neko čudo uspio vratiti. Da, vjerojatno me sad puno bolje čujete, samo zato što jer sam sad na mikrofonu. Da, na mikrofonu. A mi krenimo s videom. Ok, ovako. Znači, puno toga se izdešavalo. Minecrafta nije bilo dosta dugo vremena. Čak možda par dana, tjedan dana nije bilo na kanalu. Ja idem provjeriti da li je došla poruka. Ako nije, onda to neće biti dobro. Onda to neće biti dobro. Ok, je li ima poruka? No, nije. Je li ima nešto u chestu? Da, isto ono što... Jer ovo bilo? Jer ovo bilo? Jel radi? O, radi. Da li da uđem dolje? Da li da uđem dolje? Ajmo. Oh well. Oh well. Ovo to je garant za njega. Ja ovo ništa neću dirat. Jer je ovo pre-OP. Znači ja to nema šanse da diram. Ko zna šta će mi napraviti? Ima ovdje slika. Ima ima knjige, ima ovo, ima armor, ima elytru sa punim chestom raketa. I to je to, ja mislim. Pa da, nema ništa više drugo. Ako je ovo za mene, onda ja stvarno ne znam šta da radim. Ako je ovo za mene, ja stvarno ne znam šta da radim. Jer je ovo previše OP. Ovo je Nether, jel tako? Da, Nether. Nema šanse da je to za mene. Imamo i elytru. Da li se može ući za slike? Mending, what? Ok. Znate kako ja znam zašto može ući? Jer sam ja ovo prije radio kad sam bio mali. Uvijek sam stavljao ovako. Ali ne znam za koga su. Jopi Gaming! Jopi Gaming? Mending 1. Ja ću ovo uzeti. Ovdje piše moje ime, što znači da sam to ja. Ja ću to uzeti. Dobili smo elytru. Koji ima mending na sebi. I kako sada da ja izađem odavde? A vidi, gube. Jel radi? Radi. Mending elytra. Ja ovo moram probat. Ok, krivo sam. Ja stvarno, znači, ja nikad nisam imao u svom preživljavanju elytru, tako da ne znam ni kako se koristi.
Ne, ja ne mogu ovo koristiti. Ja ne znam kako ovo koristiti. Čekaj. Joj. Bez veze rekete trošim. Ali dobro. Znači 15. sam level. Ako me neko ubije, osakatit ću ga. Još plus imam Elytrum ending. Nemoj da me neko tako. Ok, ne znam zašto počeo mi štekat. Idem ja zaspat, probudit se i probat Elytrum. Probat ću zapravo ne, od balkona ne mogu, od ove tu planine. Pa ovako ću početi letiti. Ako to bude radilo, ja ću vrištat od sreće. Dobro, neću, katat ću taj dio, ali uglavnom bit ću previše sretan. Nemoj mi strijele, ne mi strijele. Ajde. Sad ako me hita jednom, to je to. Ja sam mrtav. To dao mi helmet. Ovo tu je najbolja epizoda ikad. Opet imam kapu. Oh yes, baby. Idemo probat Elytru. 3, 4 za sad. Kako je ovo dobro, ej. Da, ovo tu je previše dobro. Ja sad odavde mogu poletiti tamo negdje. Ovako. Imat sword. Ja mogu ići putovat. Oh my god. Zbog ovog ću ja imat sad toliko pustolovina. To je previše dobro. Ja ne znam kako da mu se zahvalim, evo stvarno ne znam. Mislio sam prvo da će biti jako loše što je ušao server. Ako se pitate, a zašto si otvorio uopće server da imaš? Zato što sam mislio da će kasnije, da ćemo mi igrat, da napravim server za nas. Ali mislim da to neće biti sad dobro, pošto je ovaj ušao server. Ali nema veze. Da, ova mob farma trebam što brže napraviti. Jer trebaju mi XP, ali sad doslovno, znači ko da je znao da radim XP farmu. I zato mi je dao je Elytru i ovaj tu. Pa onda kao, ako imate mending, ako u slučaju niste znali, ako imate mending, to vam je, mending vam daje ako vam se troši Elytra, znate, ko dijelovi armora, sad što mi se troše. Evo već mi se Elytra počela trošiti. I ako ja dobijem XP, meni se ta Elytra popravlja. Što je jako dobro. Ja ne znam zašto mi je stavio ovo tu. Elytru da imam. Malo sam se sad zeznuo. Ali hvala mu. Da. U ovoj epizodi sad premištavamo ovo.
Jer kad bude došao villager, znači trebamo 2 villagera zaposliti. Što uopće nije lak posao. Ali ok, mi ćemo sve to napraviti. Ovako, vratit ćemo rakete. Idemo probat barem poletiti do kućice. Ne može. Ok, ne mogu baš svugdje poletit, ali mogu poletit. Jer nisam nešto dobar sa litrom, kao što se vidi. Ovako ćemo mu tu staviti. Sad ima crafting table, krevet, ovo. I mislim da nešto još ima gore. Ako... Ne, ništa nema gore. Da, ovo tu će jako će ovo poslužiti. Jer možemo ići u pustolovine. Usput imam ove tu koordinate, pa mogu screenshotat pa da znam di mi je kuća. I onda lagano se mogu vratiti, mogu otići na drugi kraj svijeta ako hoću. Jer imam koordinate i imam elytru. Elytru, tako, ne znam kako se izgovara. Ovo tu je bila po meni najbolja epizoda. Ako se ne varam, 13. epizoda je ovo. Znači 13. epizoda je meni najbolja do sada. Pišite u komentare vašu najbolju epizodu. Jer je ovo super. Znači dobili smo elytru. Ubili smo skeletona koji nam je dao armor koji mi zapravo treba. Što je meni super. Ja se nadam da se on neće ljutit. Možda ako sam mu potrošio rakete. I da sam uzeo elytru. Ja se nadam da neće. Jer ako hoće, to će već biti problem. I to je jedan veliki problem. Šta unutra imamo? Ništa. Ovo tu ide sa mnom gore. I to ide ovdje. Ovo tu ću srušit. Nisam mi baš mislio cijeli krevet, ali dobro. Ako ću uzet. Stavit ću ovo. I treba mi jedan sign. Ovako ga stavim. Tu ništa neću napisat. Logika. Stavit ću rakete. Sve koje mi je ostalo. Koje su mi ostale. Ovdje tu ću držat armor. Znači sve onako bitno što mi relativno treba. Ovako. I ovdje skroz dolje rakete. Ovako. Jer ovdje tu, di mi je ovaj tu iron chestplate, tu će mi ići iron stvari. A ovdje tamo di mi je gold će ići gold stvari. Sad sam tako smislio da će ići, ali tako će ići. Znači ovo tu. Ne znam zašto ponavljam, ali drago mi je što ponavljam. Da ovo je bila najbolja epizoda do sada. Ja ne znam zašto mi je on to dao, ali nema veze. Ja mu zahvaljujem svim srcem time. Jer, logično, dao mi je elytru koja trebaš ići u end da bi je sakupio. I to bi bilo to od ove epizode, nadam se da vam se svidjela. Ako jeste, bacite jedan veliki like u znak podrške, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!